ni kasna setva pšenice iz iskustva nije problematična. Naime, i kod ovakve setve postižu se solidni rezultati. To kažu naši sagovornici koje smo zatekli u turijskom ataru u trenutku kada je kiša prekinula njihov posao. Prvi pred naš mikrofon stao je Željko Zeremski koji o kasnoj setvi pšenice kaže. Vremenski uslovi nisu bili za setvu, čekali smo kiša da padne, konačno je ta kiša pala, krenuli smo sa oranjem pripremom, bacili đubrivo i evo sad sejemo, kiša nas je trenutno prekinula, imamo još nešto malo da završimo kad se prosuši. Koliko ste posijali do sad? Pa posijali smo neki 15 jutara otprilike, ostalo nam još neka 3-4 jutra da posijemo i nadamo se da ćemo to uspeti u najkraćem mogućem vremenskom roku. Što ste čekali ovoliko? Optimalni rokovi prolaze? Pa prolaze, da, opet kažemo, imali smo neki drugi poslova i obaveza, skidali smo kukuruz, vadili šećernu repu i nismo stizali, i čekali smo dobru kišu da padne da bi mogli da uradimo adekvatno taj posao kako treba. Nije kasno? Pa mislimo da nije. Nije nam prvi put, bilo i prethodnih godina se dešavalo u ovo vrijeme da obavljamo jesenju setvu. Jel povećate setvenu normu ili ono? Da, na 150 kg po katastarskom jutru smo povećali setvenu normu. Kako je setva? Teška, laka? Pa, teška, teška. Inputi su skupi, repromaterijal, seme, đubrivo, gorivo, jedna od težih godina. O kasnoj setvi pšenice govori i naš drugi sagovornik, Sreten Kaćanski. Pa nisam, evo, završavamo ovu parcelu i nadam se će poslužiti vrijeme da završimo i to malo. Jel te prekidala kiša kad u setvi? Pa nije. Sad, evo, prvi put. Ali ovo je i kasnija setva? Kasnija setva, povećali smo do 150 do 160 kila, ali nadamo se će biti dobro i godina kasnije. Nije to kasno. Ne bi trebalo, i sejali smo i prethodnih godina, pa je bilo okej. Okay. Kako smo iskustva? Pa nije su loše, samo cene kakve takve su. Kako je bila godina? Godina, pa bila je, godina nije tako loša, bila je spram cena. Eto, to imam da kažem. S obzirom da se radi o mladim poljoprivrednicima, a mi ih stalno potenciramo i prikazujemo u punom svetlu, onda je to i razlog više da okrenemo ploču i da se preselimo na drugi teren o najvažnijem momentu, o tome šta ih je opredelilo da ostanu i rade zemlju. Pa volim, jednostavno ljubav prema zemlji, prema poljoprivredi, volim taj posao. Odrastao sam na zemlji, bavim se poljoprivredom od malih nogu i koliko radiš? Pa obrađujem neki 30 jutara svoje zemlje i radim privatno ovako, po selu, uslužno. Može li se? Pa mora se, guramo. Pa kao od malih nogu to radim i naučio sam i tako sam vas pitan. Kako izgleda bavićem posao? Pa nije lako u današnje vreme, ali dobro. Trudimo se koliko možemo i umemo. Mi ne odustajemo, mi smo mladi, ono što kaže, i imamo volje i snage da se bavimo tim i prvenstveno ljubav prema zemlji, prema poljoprivredi, zato to i radimo. Pa ništa, usije svoje kljuše i samo glavu gore i napred. Teško jeste, ali ne predajemo se. Pa da ne odustaju, da se bave poljoprivredom i dalje i samo napred, nema stajanja. Kad si mlad, onda je sve tvoje, pa tako i Stanislav i Željko imaju razloga za zadovoljstvo. Napreduju iz godine u godinu jer su vredni, a i perspektiva je života na selu pod budnim okom države, pa mogu računati i na tu vrstu pomoći. Jednostavno i sa time ćemo zaključiti, mladi, ostajte na selu, ima života. Odlazimo po blatnjavom terenu, zadovoljni i srećni što smo još jednom izvukli keca iz rukava i predstavili dva mlada momka koji su obezbedili sigurna radna mesta na svom ognjištu.